Ajde, raš. Go, go! Ali nemoj sada da bude 0-0 blizu. Jesam. Hajde sad, tu gol. Dodaj. Hajde. Bravo. Bravo, ja više ne smijem udati ploču, vi kako ste zvikao. Hajde, dodaj. To, kakva. Dodaj. Igraj! U raštu čovječe bila je. Još jedno, igraj. Hajde, Amir, to malo s kim ja igram, Amir i... Ajde, ajde. Ajde, evo. Evo, zavrlo nas, zavrlo. Ajde, Andrej. Dobra! Još jedna. Ode. Bravo. Gdje je gol? Nije, hajde igraj. Eto, ne igraš više sa njim. Ajde! Kako volj? Pa nisam je dirno. Izveden. Pomeri ko je izveden. Čuvaj. Ajde! Sad! Dobra. Aj, moj kujet, nisam te dirno. Ovo sad vani već, po nemu. Nema stisla, to je već vani. Vidio na ovo. Ovo nije visoka, brate, šta je za isto? Vi navijači ili ste igrači, šta su vi? Šta je ovo igraj? Nije dobro, evo igraj. Izdvoje, igraj. Čekaj, ne izdvoje li? Jesi izdvoje. Sad izdvoje. Aj, evo ovo sad sve. Čovjek izdvoje, igraj. Evo, igraj. Opa! Na sad jedan. Da znam, nemoj opet da drugi. Koliko vi kažete, hajde. Dobro, Vani. Kako god vi kažete, ili 5-1 za vas? Jes. Navijači. 2-1. Ova je bila, 2-1 navijači za vas. Ova je bila 5-1 za vas. Jes. Koja ti igrač tam, šta? Šta ti voli njega ko me čaj izu? Hajde, dodaj. Sreća da je bila nisam. Tako, evo, još jedno. Dobro. Igraj. Fuck you. Pričemo igram. Mande! Brate, ti spavaš. Kako se ovo opet gujicom neka, jel? Ali ko su ovo ušli? Evo, nešto ideš. Evo. Još jedna. Ko je ovaj čekio potencijal? U igru je malo nije izašao, šta? Ali to ne stio bio. Evo, šta nego još pio? Ne daj. Oj. Ili sam pokrio. Daj. Ja da, izašao. Bravo, Ali. Ovo ja izvino, ajde me. Jel sad izašla? Ne igraš po pravilima, nemaš Da vaš. možeš pričat, hajde. Tako je. Da išlo u gobu. Jes, ovo nije ništa. Hajde. Penal, čist ti penal. Ovo je čisti penal, nema šta. Almadin. Hajde, još imaš. Aj, neću bre. Joj, ovo mi je bilo koga. Pa jebi se s njim. Vrati. O, još jedno. Još jedna. Pa nemoj šuti. Gdje? Šutuj! Jeste ekipa. Jedno, tačno ekipa znači. Daj meni! Joj, počne za učešće. Kako isto napad, jel to taj sistem? Daj meni da dadim sebi gol. Kako je to sistem da mi prođe Allah? Kako je to sistem Gujico, hej? Ono Gujico mu prvi čeći. Pravo ne, udarce ovo. Arme, drži! Dobro, ali nije došao s njim, ako je došao vi ste udalo. Sad je izašao. Sad je.
Vrati. Šta je? Što? Što? Nešto igraš tu. Pa nije. Ma nije igraš, pusti. Dole. Dobra bila. I taj dobro. TikTok. Pusti naš. TikTok. TikTok udrt na me. Kako se drkaju okrugu? Ajme, gdje si? Dole. Što ti igraš ti? Ali ovo čovjek dostina, ovo stoji kako niko od mene. Ja ne znam, čemu je problem? Ubi čovjek nogom, ubi rukom, ubi brstom. Ajme, šutaj! Bravo. Ajde, dođe loptu, Adme njihove. Ali brate, ja mi ovo. Nije kad čovjek donio loptu od kući, kako mora biti njihova? Ti ovi. Sorry. Aut njihovo, ne? Nije ovo. Auti. Dajmo. A naš? Naš auto. Naš aut. Po koliko puta ga izvesti? Bravo! Aj, haj nek ide neko drugi. Jo. Bravo! Tio, more. Još je mi to. Ajde, man. Gdje će zašto tuče mali izluci? Uz mali kur džige u tuge. Ajde, šutaj! Pa šta ću šutat kad imaš šestorce ispred mene? Aj god loptu. Sam brate da Više pogledam loptu. mjesto. Još prepajali. Neko je rasturio. Go. Jećeš? Bravo. Rasturio. Go. Jećeš. Bravo. Dobro ste. 4-3. Rekao, to si jako dobro. Aj još jedan i gotovo. Aj još jedan i gotovo. Samo i jedan i... Probaj. Zagađa me. Kada je tužno, trebalo se i još putem naplakat. Ne znam nije šta. Najviše, tako je odmah. A oni još ne znaš šta on to igraju. Daj malo ovog palka. Daj palka, čisti. Vreme je bilo se ovo počne kažnjavati. Moje građenje. Kako građenje? građenje? Ja prošao kroz Raste, sve. lizda. Uzeo blok davno. Ajde! Jesi tamo? Priđi. Vrati. Tako taktički malo da je. Ovo dobro. To! Dobro, tako. Šta je? Ovo kad vide, znači ako izađe u javnost da čovjek igra sa nama, protiv nas sa Sa mobitelom. mobitelom. On proučava strategiju. Bravo. Neko je zabranio. Давай. Ajde, izvinjam. Zato naše veselo. Piš ga, dobro je. Go. Ne, Aj, malo. jesi kukuo vijenca ti? Ne! Pa ja vidim, pa nije ništa. Nije ranje porim. Još da sad sam odšao. Pa ne mogu ja ti zaspojem ga, vremena čekaj toliko. Pa ali možeš odmah ljuditi jedan. Go. Ajde! Ja čito vreme stojim tu ko pomoćni radnik. Aj, jebi. Ali... Ti ga tako se moj uđe. Pare! Nema tugovanja, ajde, idemo naprijed. Naprijed! Neću ići, baš je dobro. Šta radi Vinicius? Priđi mu dole. Hvala ti.
Tutaj. O, tu jest lepiej, tu. Eto, tu. A jeszcze on. Polako, ne? Lepiej, tu. Eto. Daj sam. Pogodi me! Pogodi me, nisam reagovao. Koliko je sad? Evo, evo. Koliko je? 5-3 za nas. 5-5. Tako je, da. 100% ti pomati. Jel' ovo da? O, braćimo. Ovaj Henderson Morao od sam pozada. tako, mora. Hvatimo. Jebe me, pati. Tako, brate, nek ide u šup. Opa, izvini. Nek igra i telefon, sve prati. Ne! Ne! Opa! Opa! Ko je igrao rukom? Ko je igrao rukom? Ne daj! Dat ćeš mi gol. Je li ovo? Jesam li ovo, jel? Jesi dobro uradio. Tako? Oj, ode ruka. Nije računao na drvo. Je zapao za drvo. Nije zapao za drvo, lopta mu. Probao je svrnuti drvo, ne ide. Ovo je. Bravo, isto. E tako, hajde sad igraj. Bravo.